Osjetio sam potrebu da povodom ove najvažnije odluke koju ovaj saziv donosi na godišnjem nivou, a tiče se odluke o budžetu, da kažem nekoliko reči. Možda bih mnogo više rekao da sam se javio, odnosno da mi je data reč pre nego što je Colić izašao, ali on je uglavnom rekao sve ono što je jako bitno da treba istaći u obrazlaganju koncepcije ovog budžeta, koji se po koncepciji ne razlikuje od svih prethodnih, na jedan najodgovorniji način napravljenih i donešenih budžeta u prethodnim godinama. Ja shvatam i nameru opozicionih grupacija koje svakako na bilo koji način žele da iskažu svoje neslaganje sa ovom političkom većinom koja ima i pravo da kreira i donosi budžet, ali preuzima i odgovornost za ono što čini. Ja od uvaženog kolege u, nazovimo je, kritici ovog budžeta ništa konkretno nisam čuo osim iznošenja pojedinačnih nekih stavova koji se izvlače iz konteksta, a onda je to kao jedan jako negativan moment. Svi ovi budžeti koji su donošeni u prethodnim godinama su na jedan odgovoran način pokazali da je ova lokalna samouprava jako odgovorna i da poštujući sve one principe u izradi samog budžeta i u njegovoj realizaciji donosi ispravne odluke. Svakako da potrebe ove naše lokalne zajednice su sigurno veće od svega onoga što je što u jedan budžet može da stane u cilju zadovoljenja tih pojedinačnih zahteva i potreba. Ali samo onaj koji je neodgovoran može da ono, na onoj troškovnoj strani sve to upiše kao lepu želju, ne vodeći računa o tome kakve su finansijske mogućnosti da sve to bude i na jedan odgovoran i adekvatan način u primereno vreme bude realizovan. Ne dopada mi se i ta činjenica koja evo 2-3 godine se stalno spominje oko realizacije jednog od kapitalnih projekata koji je ušao u taj program kapitalnih investicija, to je zgrada hitne pomoći. Da li će ta zgrada hitne pomoći, ako se prioritetno reši, bitno unaprediti zdravlje stanovnika ove naše lokalne zajednice? Neće. Da li je ona potrebna? Potrebna je. Potrebna je i pacijentima koji će se zbrinjavati, a potrebna je svakako i zdravstvenim radnicima koji u ovom trenutku rade u nekim neprimerenim uslovima u ovoj staroj zgradi Pasterovog zavoda. Ovo namjerno pričam, to ne znači da se ja odričem ovoga. Ja sam itekako zadovoljan svojom aktivnošću u cilju, da tako kažem, uguravanja ovog projekta u strateške projekte ove naše lokalne zajednice. I to mi je uspelo i ja sam zbog toga jako zadovoljan. Siguran sam da će ovaj projekat biti realizovan. Prve stavke oko, u pravcu realizacije ovog projekta su već završene. Definisana parcela, urađena projektno-tehnička dokumentacija, sada se traga za izvorom finansijskih sredstava koje će dovesti i do te konačne realizacije. Da li su svi putevi asfaltirani? Nisu asfaltirani. Ali će u neko dogledno vreme sa ovakvom dinamikom kakva se sprovodi biti asfaltirani. Samo onaj koji ima dobru nameru, taj može da priča o realizaciji ovog ili onog projekta. Ovo je kupovina jeftinih političkih poena, bez ikakvog obrazloženja, bez ikakve potvrde da će ovo značajno otežati život i rad građana Pirota u narednoj godini. Neće ga otežati, nego će samo pomoći. Samo onaj ko ne želi da osluškuje pirotsku javnost može da govori o nezadovoljstvu. Prošetajte malo našim trgovima, porazgovarajte malo sa ljudima koji će vam reći svoje mišljenje o gradu Pirotu i o ozbiljnosti ove lokalne samouprave koja je sve postigla ovo što je do sada postigla. Ne želim stvarno ništa više niti da dodam, niti da oduzmem, a svakako svestan činjenice
da ne samo u ovom parlamentu, nego i u drugim parlamentima, opozicione grupacije će se uvek deklarativno izjašnjavati kako ne žele da podrže budžet. Pa ne moraju da ga podrže. Neka svojim postupcima u ovom periodu i u narednom periodu do sledećih izbora pokažu svoju ozbiljnost, pa neka dobiju potvrdu građana koji će ih definisati kao značajnu političku grupaciju koja će na jedan ozbiljni način učestvovati u kreiranju i budžeta i sve kompletno ostale politike. Hvala.